Naš današnji sagovornik na temu je ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Dobro jutro, gospodine Lončar. Dobro jutro. Hvala vam što govorite za vesti Prve televizije. Za početak ono najvažnije, kakva je situacija sa koronom u Srbiji? Trenutno situacija je bolja nego što je bila recimo u prethodnom nedelju ili 10 dana, to mogu i pobrojati, onda kažem recimo mi svako jutro gledamo kao neki okvir koliko je bilo pregleda recimo u Beogradu. Imali smo prošle nedelje početkom oko 3000 pregleda, sad smo na 1290 i oko toga oko 500 prvih pregleda, što je mnogo, mnogo bolje nego što je bilo ranije, ali da li je to izuzetno veliki broj? Mi smatramo da je to veliki broj i da nema mesta opuštanja, da moramo da nastavimo sa merama koje primenjujemo. Kakva je situacija trenutno sa Preševom i Bujanovcem? Da li je i dalje tamo žarište i ako jeste, zbog čega? Trenutno je tam situacija pod kontrolom. Bili su naši epidemiolozi i drugi stručnjaci iz Niša dole u poseti. Ono što je dole bio problem, da se ljudi nisu na vreme javljali u državnu ustanovu, išli su neke privatne, da li tu baš u Preševu, u Bujanovcu ili neka druga mesta, ali su se kasno javljali sa ozbiljnim kliničkim slikama, onda smo morali da ih smestimo u bolnice u Vranju, u Leskovcu, u Nišu i kažem, to je onda mnogo teže za borbu kad dođete u takvom stanju. Ono što je bitno, u Preševu, u Bujanovcu postoji sistem rada, postoji dovoljno opreme, postoji dovoljno testova, svega onoga što je neophodno, to su se svi uverili, a mi ne možemo da budemo toliko uticajni da na svakog utičemo da se prijavi, da dođe, to je u njihovu korist, to je njihova lična odgovornost da dođu da se prijave, što pre se prijave, što pre otkrijemo, imamo više šanse da im pomognemo i da ih izlečimo. Još jednom apelujem na sve da na vreme dođu kod lekara. Da li je doneta odluka za koje zemlje će važiti PCR test i karantin? Ne, odluka još nije doneta, bit će za 2 sata doneta, imamo krizni štab, ali je urađena detaljna analiza. Procenjuje se situacija kakva je u Srbiji, procenjuje se situacija kakva je u tim drugim zemljama i šta je to što je najbolje za Srbiju i za građane Srbije, da oni se zaštite i da budu zaštićeni, tako da bukvalno za par sati ćete imati i tu odluku posle detaljnih analiza koje su rađene prethodnih par dana. A kako reagujete što je Srbiji dozvoljen ulazak u Crnu Goru od subote? Ja to vest još nisam video, pretpostavljam da je njima dobra epidemiološka situacija i da su sad procenili da ulaskom Srba neće im se poremetiti ta situacija, ali kažem, ne mogu da me komentarišem, ja zvanično još to nisam video, ali svako je govori svoje sudbine i svako radi onako kako misli. Ne mešamo se to što će oni da rade, mi gledamo šta mi radimo i nastavit ćemo dalje tako. A koje su to rizične zemlje koje bi bile za nas? Zemlje Južne Amerike, Evropske zemlje? Sve zemlje koje imaju veliki broj obolelih, veliki broj umrlih i koje imaju svakoga dana sve veći broj zaraženih. Znači, to su rizične zemlje i jednostavno ne radi se ovde sad o nekim simpatijama, da li vam neko simpatičan ili nije, da li nekog volite ili ne volite, radi se o konkretnim stvarima, trebaju nam adekvatni podaci koji postoje kod njih i koliki je rizik za građane Srbije. Mnogo uloženo, mnogi naši građani, odnosno svi građani, kao što ste videli, krenuli su da primenjuju mere, promenili su svoje navike, nose maske, drži se distanca, ograničili smo radno vreme kafića, restorana, nema, zabranili smo svadbe, rođendane, proslave, što je najveći problem. Znate šta je naš cilj? Naš cilj je da ovu situaciju još više popravimo, da što bezbednije dočekamo 1. septembar, da nam deca krenu u škole i onda kad krenu i studenti na fakultete, da imamo što bolju situaciju, manju šansu da se oni zaraze, da bi što više deca išlo u školu, da ne gube, već jedno vreme nisu išli. To je naš cilj, ja molim, to je jedna stvar. Druga stvar je da odmorimo zdravstveni sistem koji je bio prenapregnut, preumoran, koji moraju ljudi da se odmore, a druga stvar imamo i pacijente koji su COVID negativni i koje moramo da lečimo, koje moramo da dijagnostikujemo i to svi znamo. Ovo čim prođe, sutradan ćete me pitati, a šta je sa ovim drugim pacijentima što su čekali do sada? Iste te pacijente će lečiti isti oni ljudi koji su bili u COVID sistemu, morat će da se vrati iz COVID sistema i da nastave svoj redovan posao. Prema tome, to je jedan ozbiljan sistem, ozbiljna jedna organizacija i zato apelujem na sve da se pridržavamo ovih mera koje daju rezultate. Videli smo da daju rezultate i da pomognemo i zdravstvenom sistemu i da pomognemo svim našim pacijentima kojima je pomoć neophodna. Što se tiče PCR testiranja na granicama, da li će se to odnositi i na naše državljane koji imaju duplo državljanstvo, na primer? Ta odluka će takođe danas biti doneta, gledat ćemo ono što je najbezbednije, tako ćemo i uraditi. Znači, kažem, radimo, jedini cilj je da
što više sprečimo ulazak nekog ko je potencijalno pozitivan, da unese virus, da ga širi ovde, samo se o tome radi, ništa drugo nije tema. Što se tiče vakcine, ruska vakcina je izazvala velike reakcije u svetu. Da li smo mi zainteresovani za njenu kupovinu? Znate šta, kad hoćete vakcinu da uzmete ili bilo koji drugi lek, postoje pravila koja moraju da se ispune. I da objasnim ljudima, predsednik je to već i rekao, krajnje precizno je rekao, ne možete ni jedan lek, ni jednu vakcinu da uzmete dok ne ispuni uslove koje propisuje Agencija za lekove Srbije. Znači, eto, to je osnov svega, da ima sve ispunjene uslove koji obezbeđuju da pacijenti ne budu ugroženi, znači da je ta vakcina bezbedna, da je sigurna, da daje rezultat koji treba da da. Prema tome, ovo ne treba prebacivati nekako drugo polje koje napravi vakcinu, da li je u Rusiji, Amerikanci, treći, peti ili slični. Svaka vakcina koja ispuni uslove Agencije za lekove, propisane standarde koji moraju da postoje, da prođe kontrole koje trebaju, mi tek tad možemo da je damo našim građanima i tu se ništa neće promeniti, to će tako biti jer nama je na prvo mesto bezbednost naših građana. Prema tome, molio bih sve da ne pretvaramo to u neka druga pitanja, ovo je čisto pitanje struke i tako će biti. A koliko bi uopšte trebalo da prođe vremena od trenutka kada bi uvezli neku vakcinu pa do upotrebe? Ne možemo da ju uvezemo dok ne dobije dozvolu, da ljudi znaju. Znači, onda onaj ko je zainteresovan da tu vakcinu prodaje na našem tržištu, odnosno da je mi uzmemo, podnosi zahtev za dozvolu Agenciji za lekove. Istog sekunda, kada se ispune uslovi, kada mu agencija da dozvolu, istog dana može da uveze vakcinu, a mi sutradan možemo da je pustimo u primenu, jer znači da je ispunila sve uslove. A da li smo mi spremni za jesen? Kako je dočekujemo nekako? Da li se svi pripremamo možda za novi talas korone? Pa mi moramo da budemo spremni za taj scenario. Korona nas je do sad više puta iznenadala, ne samo nas, iznenadala je ceo svet. Niko nije očekivao da će u ovom periodu da rastu brojevi, da budu nikad veći. Prema tome tek možete zamisliti šta možemo da očekujemo na jesen, kad se udruži sa drugim virusima, kad se udruži sa drugim stvarima, kada mi ne budemo mogli toliko da otvaramo prozore, da izlazimo napolje, kada ćemo više morati da budemo u zatvorenom, što je neminovno, ili će biti hladnije. I mi se spremamo, kao što vidite, pravimo nove bolnice, već dve su počele sa radom, bit će 1. i 15. decembra završene, mislim da ćemo ići na još jedno dve bolnice, preraspoređujemo sve ono što je neophodno, pojačavamo naše laboratorije, njihove kapacitete i sa ljudima i sa opremom i sve ćemo uraditi da to spremno dočekamo tu jesen za taj neki najgori scenariju koji bude, jer mi pripremamo se kao da neće biti vakcine, kao da će se udružiti sa gripom, a bilo bi dobro ako nas iznenadi, pa ne bude sve to tako, bude mnogo lakše, bit će bolje i za sve naše građane i za zdravstveni sistem da nas iznenadi u smislu da se pojavi vakcina, ali kad se pojavi vakcina treba opet vremena da se ljudi vakcinišu. Znate, ovde 6-7 miliona ljudi koji su potencijalni, koji treba da se vakcinišu. Ali kažem, da ne ulazimo sad u sve te teorije, naše je da se pripremimo za najgori scenario. Iako nema vakcine, iako krene u kombinaciji sa drugim virusima, naš zdravstveni sistem da napravimo da bude takav i da imamo spremne mere koje će važiti za sve nas i ići na individualnu odgovornost da uradimo, da sprečimo, da se širi virus, sve što možemo, što je u našoj moći. Da li će vakcina biti obavezna za najmlađe? Što se tiče gripa? To je procena pedijatra i stručnih ljudi. Znate, oni su ti koji će preporučiti. Ja mislim da će se ići od deteta do deteta gde će oni dati svoje mišljenje. Mi uvek se oslanjamo na stvar struke. Nije to uopšte tema da li ćemo sad nekoga da teramo na nešto ili da ne. Svako će postupati po onome što struka kaže. Konkretno šta budu rekli pedijatri, mi ćemo zauzeti taj stav i tako raditi. I ne samo pedijatri u Srbiji, nego pedijatri iz razvijenih zemalja sveta i zemalja gde ima rezultata, tako da tu ne treba od toga praviti neku temu o kojoj treba da pričamo van struke.
To treba da prepustimo ljudima koji se ceo život bave time, i pedijatri, i virusolozi, i imunolozi, svi oni koji se u to razumeju, i da nam oni daju svoje mišljenje i na osnovu toga, odnosno preporuku, tako ćemo i raditi. Još jednom molim sve, nemojte to samo da prebacimo na neki teren politike, nečega drugoga, jer nema nikakvog razloga, radi se o zdravlju i naše dece i svih nas, i najbolje je kad to ne mešamo ni sa čim drugim, nego samo sa činjenicama utemeljenim na dokazima i na onome što preporučuje struka. Hvala mnogo što ste govorili za vesti Prve televizije. Više o ovim informacijama u toku dana u informativnim emisijama Prve televizije.